Protiv No, No Artur. Internacionalni majster, bravo. Ajde, igramo internacionalni majster ovo. Dama D5. Pa to. Pa skakač F6. Pa skakač na D7. Samo malo. Kako je to igra? Ajde, ja ću A6. Pa sada ću skakač BD7. Pa ću E6. Sve zakasnio jer ja tu uzmem. Pa ću tu. A joj, nisam razvio ovog. Sad sam tek vidio. Zaboravio sam razviti lovca. Uf, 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 sad je. Sad će biti pačenje. Sada će biti jedno malo pačenje. LF7. I moram sad igrati dama A5. Pa LF7, pa B5, pa lovac B7. Dobro, bit će malo da budem ovako, da budem upotrebljiv. Sam sebi reći ću da će biti, šta on prijeti, za sad ne prijeti ništa. Igram to. Igram to. Aha. On nisam vidio da mi prijeti tu. Dobro, ali dobro. Sve će me to izdržati. Na šah igraću kralje F8 možda. Pa da mu ovaj možda bude u nekakvom problemčiću. Ja prijetim sad skakač E4. Pa da mu to malo razbucam. Ili skakač D5, ali vjerojatno skakač E4. Dobro. Pa idemo tu. Kako je rečeno. Aha, uzmem i lovca. E sad. Ja mogu odmah skakač E4. Pa, ali dobro. Igraću ovako. Dama će mi trebati na ovom dijelu table. Oho, zaboravio sam. A dobro, sada to. Pa nikom ništa, igram ja svoje. Igram svoju igru. Sad prijetim uzeti pa skakaš D5. Onako da sam uzeo, dobi mi LD6 među šah pa uzeo tu. Ali recimo da sam je lukav. On ima bilo poljca. Šta sad igrati? Ovo, ja sam mislio to uzeti, ali možda mi se sad baš ni ne uzima. Možda se to meni sad ni ne uzima, nego bi ja to igrao ovako. Znači, ako bi uzeo, uzme damom i skakaš D5, nekako imam osjećaj da mi postaje prazna pozicija, da nemam baš nešto. Da imam baš nešto. Ovo mi je sad motiv možda da B5, B4 nešto da improviziram. Pa ajde ovaj, pa ajde taj B5. On će igrati lovac tu. On će igrati lovac tu. A lovac ja bi igrao, onda možda dama A5 čak. Možda čak dama A5. U stvari sad mi se počne sviđati pozicija. Dobro je da nisam uzeo ovo, ovo je mi nekako... Imam se da mi ovaj pokriva poziciju, dobro. Skakaš D5 pa B4. Skakaš D5. Prijetim uzeti.
pa B4. Bez straha B4. Aha, on može uzeti ovoga, ali ja ću tu. Ali onda bi prijetio ova kad se otvori linija. Dobre. Situacija je pod nekakvom kontrolom, da tako kažem. Da li sad skakač B3? Na 5, on će dama A6. Ako je to, pa to. Da, morat ću ja to igrati ipak. Ipak ćemo to morati igrati. A to sad H6. Vidi, vidi. Pa to se ne mogu i hrabro uzeti. I da igram hrabro, da hrabro uzmem ili da hrabro bježim. Opa, vremena imam za sad nekakvog. Pa ajde uzet ću hrabro. Da vidim šta će on. Aha, on će tu. Uf, možda nije bilo baš pametno jako. Da će skakać D6, ja ću tu to. Da. To pa 8. Tako. To što da radim, da li F5 ili F6, ajde, ja ću G6, ne mogu, ujujuj. Pozicija je onda gadna za mene. Skakač F6 ne mogu, skakač tu ne mogu. A, ništa, igram ovako. Zeznuo sam totalno stvar, a sasvim nepotrebno. Nepotrebno. To pa sedam igraj, ne ovako. To pa sedam sam trebao igrati. Kakav sam frajer. Ajde tu. Ajde tu. Je to. Visi taj. Ajde, uzem to. Šah. Da li je to neki spasonosni šah ili samo šah? Ajde to. Nišah. Ah, pa, izgubio sam. Da. Dobro, zeznu sam stvar već u otvaranju. Bilo je ono logično, vadio sam se tu, na kraju sam popustio malo u vremenskom tesnacu. Ali dobro, igra se dalje. Idemo dalje. Pozdrav do sljedeće partije. Pozivam vas naravno da se upišete na moj kanal i idemo u nove pobjede.